A moj sledeći gost je majstor aikidoa, osnivač kluba Tim Crnih strela i neko ko dosta radi sa omladinom i pokušava da ukaže na značaj samoodbrane. Neko ko pokazuje mladima kako da se zaštite ako dođe do sukoba. Vladimir Savić danas sa mnom, ali on nije sam. Sa njim je i publicista ili pisac Dejan Lučić. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, Tamara. Poštovanje i bolje vas našli. Kako ste? Jeste li dobro? Uvijek odlično. Ovako lepoj televiziji uvijek je lepo. Pa hvala vam najlepše. 1. septembar se bliži. Deca će uskoro krenuti u školu. Vladane, šta je ono što treba da znaju kada je u pitanju ta neka samoodbrana? Znate šta, najpre treba raditi na tome da što više dece se bavi sportom. To je ono najveći generalni problem. Koliko imate decu koja non stop sede za računarom, nemaju neku fizičku aktivnost, ne bave se, da kažem, ničim, a i uzimajući u obzir socijalno-ekonomsku krizu u kojoj se nalazimo, da sve manje dece putuje, da odlazi na odmor, onda dolazimo do te stepena povećane agresivnosti među njima. Tako da želeo bih prvo da pohvalim par akcija koje je uradio grad Beograd na Adi Ciganliji ove godine, gde je bilo dosta klubova, što borilačkih sportova, što drugih kolektivnih sportova, i smatram da je neophodno, dece moraju imati mnogo više deca mnogo više treba da se bave nekim aktivnostima, što manje da imaju slobodnog vremena koje bi posvetili ulici. Gospodine Lučiću, gde roditelji greše? Roditelji greše jer misle da sve može da reši probleme država. Znači, prodavce, droge, siledžije oko škole i tako dalje. Ja predlažem da u svakoj školi, pogotovo na početku godine, roditelji se uključe, oni koji su nezaposleni, koji imaju vremena, i u saradnji sa policijom obezbede da se školsko dvorište i okolina budu bezbedni. Znači da dileri droge ne mogu da ulaze u dvorište. To se sve rešava brojem okretanja mobilnog telefona, interventna jedinica za doleti i pokupi dilere droge. Znači, mi možemo sami svoje deci da pomognemo, nemojmo očekivati da deca rešavaju probleme, razredne starešine i nastavnici fizičkog. Nastavnicima fizičkog preporučujem da počnu ozbiljnije da rade svoj posao, jer sam primetio da mnogi puste decu da igraju između dve vatre, a za to vreme deca da užinaju, da rade domaći iz drugog predmeta i tako dalje. Ja mislim da je funkcija profesora fizičkog da se prave srpski vitezovi. Znači, Srbin mora da bude sposoban da bude dobar sportista, a da sutra da bude i dobar vojnik. Priča o tome da mi više nikada nećemo ratovati je bajka. Prema tome, mi moramo da vaspitavamo kroz fizičko vaspitanje muškost i ženstvenost ko žena. A to je, znači, velika funkcija tih profesora i odgovorna funkcija. I za tu profesiju treba birati najbolje. Oni koji indukuju nove mlade vitezove. Gospodine Saviću, koliko aikido može da pomogne u nekoj realnoj situaciji kada smo na ulici i imamo neku da je realna opasnost koja nam... Da vam nešto kažem, ne samo aikido, bilo koja druga borilačka veština koja se zasniva na samoodbrani može dosta pomogne. Bitno je samo koliko se mi posvetimo tome čime se bavimo, tom sportu. Sve češće čujem izraze, ne znam, kickboks je bolji od aikidoa, tekvondo je bolji od karate, a ne, to nema veze. Sport je sport, svaka borilačka veština je dobra, utiče na samokontrolu, što je najbitnije kod mlađe populacije, da znaju da se kontrolišu. Međutim, nije samo dovoljno uzeti tu decu, omladinu u salu i raditi s njima borilačke tehnike. Ono na čemu ja težim jeste da radim i teoretski deo s njima. Moramo da naučimo šta je to fizička snaga, zakonodavac kako je propisao, šta je to napad, šta je to otpor, kakav može da bude, šta se dešava u određenim situacijama. Najčešće, kad ih pitam, da li čujete termin javni red i mir? Šta je to javni red i mir? Šta je to narušavanje javnog reda i mira? Šta je to pojam javnog skupa? Šta se podrazumeva pod nasiljem, odnosno sprečavanjem nasilja na sportskim manifestacijama? Hajmo malo o tome da govorimo. Znači, nije samo cilj njih uvesti u salu, pokazati im tehniku, nego raditi i taj teoretski deo. Edukovati ih u smislu. Šta znači učestvovanje u tuči? Znači da dvoje lica koji su učestvovali u tuči sa lakšim telesnim povredama ide prekršajna prijava, sa teškim ide krivična prijava. Šta dalje sledi? Jednostavno oni moraju da znaju da... Koliko su deca informisana danas o tome? Jako slabo. Slabo, jel? Ne postoji ni interesovanje i zainteresovanje. To je problem. Deca su ubijena, deca žive između Facebooka i domaćih zadataka i tu se završava njihov život. Znači, da li je juni, septembar ili novembar, decembar, deci na Facebooku sve isto. Mislim, moramo da nateramo decu da počnu da se druže. A mislite da to iz kuće kreće ipak? Iz kuće kreće negde to vaspitanje i... Pa da vam kažem, ljudi su zaposleni, nemaju vremena, žene kuvaju ručak, niko nema vremena za decu. A sad i žene rade, ni one ne kuvaju više ručak. Kada rade, dobro je. Elem, ja preporučujem da svi mladi ljudi se bave borilačkim sportovima, ako nisu za tenis i vaterpolo, gde smo trofejna nacija. I ono što sam malo pre Spidu rekao, ja sam nekada bavio s karateom i onda sam Nenadu Simoviću, svom prijatelju, rekao, najvažnija stvar koju sam naučio iz karate je stav. On kaže, koji stav?
mislio na neki borbeni stav, kažem životni stav, moramo da budemo pobednici. I ko je pobednik, on će i biti pobednik. A taj superiorni odnos muškarca prema sportu daje mu osjećaj da će pobediti svakom. I ta energija, taj kjaj, pobeđuje. Slabiji ljudi se sklanjaju pred ljudima koji su pobednici. Treba se opredeliti da budemo pobednici. Treba vaspitavati decu da budu pobednici. U sportu, ali i u matematici, geografiji, u bilo svemu. Pobednik je u svemu pobednik. Šta god izabere. Htio bih samo da se nadovežem na ovo, znači kao apsolvent Visoke sportske zdravstvene škole u Beogradu, sportski trener Aikido od naših najeminentnijih stručnjaka s kojima sam sarađivao i od kojih sam učio, a učio sam od najboljih. Jedna stvar koju želim da skrenem pažnju ovim putem i roditeljima, a i deci. Pola sata fizičke aktivnosti za odrasle i sat vremena za decu je neophodno za razvoj ljudi i antistres. Najbolji antistres je fizička aktivnost. Ne može niko da me ubedi da pola sata niko ne može od nas starijih da odvoji za sebe, ako ne i sat vremena. Rekreacija može da bude šetnja, lagano trčanje, hodenje u stepenicama, eto, recimo. Ali bitno je da se bavimo fizičkom aktivnošću. Samo sedenje, nerad i ovi ostali problemi koji nas prate, životni, utiču na nas da se pojačava ta agresivnost u nama, koju, nažalost, iz porodice prenosimo na ulicu, sa ulice na državu i ono što ja stalno težim i govorim jeste, ne možemo stalno očekivati da policija, sudstvo rešava naše probleme. Mi smo svi država za sebe. Nasilje je globalni problem i nemoguće ga je uništiti. Ali možemo ga smanjiti ukoliko svi mi damo jedan deo promila. Znači promila ako damo da se to sredi. Verbalna komunikacija je najbitnija za izbjegavanje nasilja, konkretno tuča. Znači, verbalno, onaj koji je verbalno jak, taj će izaći kao pobednik. Nema potrebe, toliko fizička snaga se upotreblja i priručna sredstva koje se najčešće primenjuju su noževi, palice, vatreno oružje i druga sredstva s kojima se može naneti teška telesna povreda. Ono što me posebno zanima, vezano je za žene. Koliko danas možete da osposobite jednu ženu da se ona sama odbrani? Imamo danas mnoge napade, kako u autobusima, u liftovima, na ulici prosto se dešava. Koliko je vremena potrebno da se jedna žena onako osposobi da se sama odbrani? Pa opet, to je individualna stvar. To sve zavisi od osobe do osobe. Neki taj level, ili prvi nivo je do 3 meseca osnovne obuke. Mi smo znači svi učenici Ive Jovovića Jovketa, nosilac 8. dana iz Aikido, nosilac crvenog pojasa, koji je učio od Kenji Shimitsua, najboljeg učenika u Ješivi koji je osnovao Aikido. U toj školi, znači Motorju, učenice, znači polaznice Aikidoke, do već 3. meseca su na nekom nivou. Međutim, godine moraju relativno da prođu, da se mi posvetimo tome. Ne možemo mi doći na 2-3 treninga i reći, super, sada smo to, ja mogu sve i sada sam ja to. Ne, moramo se tome posvetiti. Maksimalno se posvetiti tome da bi nešto uspjeli u životu. Evo, fantastičan primjer su ovi naši sportisti sada koji postižu fantastične rezultate. Znači, mi moramo ulagati u sebe. Ne možemo očekivati da nešto nam preko noći padne. Moramo malo potrošiti znoja. Gospodin Vučiću, koji je vaš savjet svima onima koji trpe maltretiranje u školi, na poslu, a prosto ne smiju da se obrate nikome i ne smiju negde da potraže svoje mesto generalno u cijelom sistemu? Jel imate neki generalni savjet koji biste mogli da date? Ako postoji. Oni su produkt, završen produkt, to je neko pokvarena torta. I teško je popraviti pokvarenu tortu. Da se to ne bi dogodilo preventivno, ja sugerišem svi da se bave sportovima, ako može borilačkim sportovima, jer onda on rešava sve probleme. On neće dozvoliti, to jest onaj ko bi hteo nekoga da maltretira, ne sme da maltretira ono ko ima životni stav borca. Jer ljudi većinom su te sileđe kukavice. I kad im se suprotstavi neko, onda oni se ustuknu. Najbolji način je organizovanje. Slabiji uvijek treba da se organizuju, da se povežu i da pobede te agresivce. A agresivce najbolje je pobediti podsmehom. Znači, podsmehate mu se, ti znači ne umeš da se svađaš, ti ne umeš ovo, ti ne umeš ovo, ti samo umeš da reaguješ grubo. To znači da si slabić. Ti rešavaš ljubavne probleme sa devojkom što je tučeš. Onda treba tog izmlatiti. Znači, na silu, ja sugerišem, kad sam bio, ja sam mali čovjek, a mene u školi niko nije smeo da dira. Zato što sam zauzeo uvek stav oštar, ljudi se sklanjali mene, on kaže, on je lud. Odlično, ja sam lud, i onda me niko ne dira. A onaj ko pusti da ga maltretiraju, bit će maltretiran celog života. Evo, Putin je mali.
Pa niko ne sme da ga maltretira. Da, i to ste upravo. Jeste li gledali današnje vesti? Ne, ja nisam stigao. Gospodin Lučić, da. Evo, sad ćemo pogledati najvažnije vesti za današnji dan, onda se vraćamo u studiju i nastavljamo razgovor na ovu temu. Vidjet ćemo, malo će i momci da nam pokažu kako se to možete odbraniti. Za sada gledamo najvažnije vesti.